Prvi avion kompanije Turkish Cargo sletio je večeras na niški aerodrom Konstantin Veliki, a prema ranijim najavama ministarke saobraćaja Zorane Mihajlović, leteće jednom nedeljno na relaciji Istanbul-Niš. To će biti prva redovna kargo linija iz Niša. Ti avioni imaju kapacitet da prevezu 1000 tona tereta. To je šansa za naše kompanije da izvezu robu na najbrži mogući način, rekla je ministarka. Kako piše na zvaničnom sajtu kompanije, Turkish Cargo trenutno leti na 293 destinacije u 116 zemalja sveta, prevozeći različitu robu. Poseduje 300 aviona, od kojih je 7 aviona poslednje generacije kada reč o kargo transportu. Poslednjeg dana vikenda u oktobru počinje zimska sezona letenja i tada se očekuje dolazak delegacije turske kompanije sa kojom će Niški aerodrom potpisati ugovor o kargo letovima na relaciji Istanbul-Niš-Istanbul. Sa niškog aerodroma saobraćaju avioni ka Malmeu, Dizeldorfu, Minhenu, Eindhovenu, Dortmundu i Berlinu, a krajem oktobra i početkom novembra biće uspostavljeni polasci i do Dizeldorfa, Bratislave i Milana. Već krajem narednog meseca aerodrom će imati preko 100.000 putnika.